Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite vesti iz Bele Palanke za ponedeljak 26. septembar. Predsednik opštine Bela Palanka Goran Miljković obišao je radove na realizaciji projekta vodosnabdevanje mesne zajednice Novo selo. Reč je o projektu koji će omogućiti povezivanje domaćinstava u Novom selu na gradsku vodovodnu mrežu u Bele Palanci. Projekat finansiraju Ministarstvo za nedovoljno razvijena područja i opština Bela Palanka. Ovo je kapitalni projekat za Novo selo. Nekoliko godina postoji inicijativa meštana za njegovu realizaciju, a pored postavljanja cevi u dužini od 1400 metara i povezivanja na gradsku vodovodnu mrežu, obavit ćemo razgovor sa svim meštanima ovog sela u vezi realizacije druge faze projekta, a to je individualno priključenje, nakon čega će javno-komunalno preduzeće Komnis preuzeti sistem vodosnabdevanja u Novom selu, kaže predsednik opštine Bela Palanka Goran Miljković i dodaje da lokalna samouprava radi puno na tome da stanovnicima svih mesnih zajednica na teritoriji opštine Bela Palanka obezbedi osnovnu putnu i vodovodnu infrastrukturu. Nešto što je, da kažemo, kapitalno pre svega za meštane Novog sela i to je ovo što radimo, stvar radi se inicijativu svih građana mesne zajednice Novo selo, inicijative potekle još pre nekih 5-6 godina. Uradili smo projekat. Posle projekta smo potražili sredstva, evo prošle godine smo obezbedili podršku Ministarstva za nedovoljno razvijene područje uz učešće opštine Bela Palanka i konačno pre nekoliko dana krenuli da realizujemo ovaj kapitalan projekat. Kapitalan, kad neko kaže Novo selo i vidimo broj stanovnika, negdje 20-ak ljudi se vodi u biračkom spisku, može se postaviti pitanje zašto se to radi. Međutim, naša inicijativa i naš plan i program lokalne samouprave da pokušamo da u svakoj mesnoj zajednici obezbedimo te osnovne uslove, to je voda, struja, kanalizacija i ta osnovna infrastruktura da bi ljudi mogli, ti koji već žive, da nastave da žive normalno. Naravno da privučim neke druge ljude koji su van Bele Palanke da se vrate u svojim mesnim zajednicama. Vidimo da projekat ide onako kako treba, da nisu nešto zahtevni radovi. Ono što nas očekuje u narednom periodu, već ove nedelje, da sednemo i sa stanovnicima mesne zajednice Novo selo, da razradimo drugu etapu razvoja ovog projekta, to je da se uradi individualni priključci, da te individualne priključke preuzme zvanično naše javno komunalno preduzeće Komnis i na taj način napravimo jedan dobar projekat koji će biti održiv u narednom periodu, jer neka iskustva gde se ne preuzima kompletno vodovod od strane javno komunalno preduzeća, odnosno da sva fizička lica postanu direktni korisnici, dovodi do problema i takvih problema imamo u mnogim seoskim mesnim zajednicama, tako da želimo ovaj projekat u ovoj prvoj fazi, da već pokušamo da do kraja ove godine, eventualno naredne godine, radimo tu drugu fazu i da javno komunalno preduzeće preuzme potpuno korišćenje i funkcionisanje ovog seoskog vodovoda. Kada su u pitanju seoski vodovod i opština Bela Palanka, pored ovog projekta uradila je i projekat za priključenje mesne zajednice Tamnjanica na regionalni vodovod Niš-Ljuberađe i ovaj projekat će biti realizovan u narednoj godini. Mi iz lokalne samouprave i javno-komunalnog preduzeća Komnis obilazimo seoske mesne zajednice da vidimo koji su to problemi koji muče meštane belopalanačkih sela, a ovom prilikom ih pozivam da daju predloge i ideje kako bi zajedno učinili boljim život svih meštana u selima naše opštine, kaže predsednik Miljković. Uglavnom su tu seoski vodovodi koji su rađeni pre 30, 40 pa i 50 godina, nekada kada su sela bila puna, postoji više vlasnika tih seoskih vodovoda, puno te mreže prolazilo i prolazi kroz privatnu svojinu koja je tada data saglasnost da bi sela dobila vodu. Međutim, nekorišćenje tih seoskih vodovoda, neadekvatno održavanje dovelo do problema skoro svim seoskim mesnim zajednicama. Prvi deo, ono što trebamo da radimo, uradili smo, kažemo, projekat za Novo selo, uradili smo projekat za priključenje mesne zajednice Tamjanica na regionalni vodovod Niš-Ljuberađa, potražujemo sredstva, nadamo se da ćemo u toku naredne godine dobiti tu podršku da završimo i taj vodovod, a zajedno sa javnim komunalnim preduzećem Komnis, sa našim ljudima iz lokalne samouprave se stalno vrši obilazak seoskih mesnih zajednica da vidimo šta su to problemi. Otprilike znamo kakvi su problemi skoro u svim seoskim mesnim zajednicama, napravit ćemo neki plan rešavanja tih problema, ali pre svega evo i poziv svim tim građanima u svim seoskim mesnim zajednicama da bez njima zajedno, bez njihove saradnje i dogovora nećemo moći da sprovedemo te projekte, rekao sam, imovinsko, pravni odnosi, više seoskih vodovoda, dugogodišnje neadekvatno održavanje dovelo do velikih problema. Tako da ćemo zajedno sa svim tim ljudima koji žive
trenutno u tim seoskim mesnim zajednicama puno ljudi koji dolaze u toku letnjih perioda, sednemo svi zajedno da napravimo neki plan i da pokušamo evo u narednih nekoliko godina da rešimo sve te probleme u seoskim mesnim zajednicama, odnosno sa seoskim vodovodima. Đorđe Đorđević, jedan od meštana Novog Sela, nije mogao da sakrije radost zbog priključenja na gradsku vodovodnu mrežu. Kaže da su dugo čekali realizaciju ovog projekta i da su srećni što su radovi u toku. Nije da sam uzbuđen, nego sam preradostan. Koliko zaista ste imali problema sa vodom? Evo kažete, ovog leta ste imali problema. Ja vam kažem, lično nismo imali problema mi, jer imamo svoj hidrofor. Ali selo kao selo, veliki problemi imali. Pogotovo kad doteruju iz Nišave vodu za stoku, onda može da mislite šta je to. Meštani ovog sela imali su problema u toku letnjih meseci sa vodosnabdevanjem, a realizacijom ovog projekta ti problemi će biti rešeni. Preostaje nakon završetka ovih radova, koji će biti gotovi do kraja građevinske sezone, da se svako domaćinstvo priključi pojedinačno, a da sistem vodosnabdevanja preuzme Belopalanačko komunalno preduzeće. Epidemiološka situacija u Pirotskom okrugu procenjuje se kao nepovoljna. U Beloj Palanci je u prethodnoj nedelji zabeležen blagi pad broja pregledanih i obolelih pacijenata. Od petka 23. septembra do danas pregledan je 51 pacijent. 28 pacijenata je testirano, a kod 7 osoba je virus potvrđen, saopšteno je iz COVID ambulante Belopalanačkog doma zdravlja. Opštine Bela Palanka, Dimitrovgrad i Babušnica se kao i grad Pirot i dalje nalaze u crvenoj zoni sa povećanim rizikom za prenošenje virusa. Proglašenjem pobednika u petak popodne završeno je takmičenje Izađi mi na teglu. Ekipa Ajvarke pobednik je ovog takmičenja u Beloj Palanci, drugo mesto je osvojila ekipa Vredne ruke, dok je treće mesto pripalo ekipi Oluja. Belu Palanku će na finalu u Beogradu, koje će biti održano 8. oktobra, predstavljati dve prvoplasirane ekipe. Slavica Nikolić, kapitan pobedničke ekipe, kaže da nagradu nije očekivala, ali se nadala. Nagradu nismo očekivali, a žiri je ocenio da je baš bio naš ajvar. Kako ste ga pripremali? Pa kao i svake godine. Ali eto, ova godina je presudila da dobijemo i mi prvo mesto. Neko je nosio sa sobom tajni sastojak kod kuće, vi? Pa i mi smo poneli jedan tajni sastojak. Ali nećete da odbijete? Nećemo, čuvat ćemo ga. Jeste uzbuđeni? Ne. Nismo. Znate šta vas očekuje, final u Beogradu? Da, znamo. Hoćete se pripremati nešto specijalno za to? Pa malo ćemo nešto izmeniti sigurno. Kakav je osjećaj sada, imate krunu na glavi? Pa, lep je osjećaj. O najboljima na takmičenju Izađi mi na teglu odlučivao je tročlani žiri. Milica Milenković, strukovni inženjer menadžmenta tehnologije hrane i gastronomije, Zorica Zdravković, pobednica manifestacije Dani Banice i Milena Lilić, kulinarski tehničar. Organizator takmičenja Saša Stamenković ističe da im je Bela Palanka omiljena destinacija na proputovanju ovog karavana i da pobednike očekuju vredne nagrade. Pre svega da nešto kažem za Belu Palanku. Bela Palanka je, ja mislim, najomiljeniji grad među članovima naše ekipe. Mi gradove delimo onako, najlepše nam je tamo gde se najbolje jede. A u Beloj Palanci je to svakako slučaj. Sve što su ljudi probali, oduševljeni su. I to ne samo članovi naše ekipe, ja mislim da cela zemlja zna da se na istoku Srbije najbolje jede. Nije istina da je na jugu, već na istoku, i to mnogo ljudi zna. Tako da svake godine volimo da dođemo. Bela Palanka je od prve godine, što znači deveta godina. Čak ima i šampiona, jel? Kako mi to kažemo, kraljicu ajvara Srbije. Sećam se, to je bilo, ja mislim, u trećoj, četvrtoj godini, tako. Pošto je sad deveta godina, dosadašnji rezultat je 4-4 Srbija-Vojvodina, pa ćemo vidjeti ko će povesti. Ja po izgledu vidim da su ajvari svi dobri, nisu u svim gradovima, vidi se neki su tečni, neki ovako i onako. Ovde se vidi da su svi dobri i siguran sam da žiriju jako, jako teško. Evo, oni su trenutno iza nas, biraju najboljeg, mi im ostavimo vreme na raspolaganju da mogu da smisle koji će izabrati, jel? Ne znam šta bih vam još rekao. Evo, kada je finale, da nam kažete? Aha, finale, već ste pitali, da, finale je 8. oktobra u Beogradu. Ove godine
po dve ekipe idu za Beograd. Tu odluku smo doneli prošle godine, još je bila korona i to, pa smo smanjili malo broj gradova da bi mogli da izvedemo ovo, jer smo imali ograničavajući uslovi. Ja ne znam da li sećate, bili smo, žiri je bio sa onim vizirima, sa maskama, pa ne mogu da probaju i tako. Ali eto, to je prošlo, idemo dalje, spremamo se za 10. godinu narednu, već su pripreme u toku, biće mnogo iznenađenja. Do 8. oktobra članovi ekipe Vredne ruke i Ajvarke imaju vremena da se dobro pripreme, da obogate svoje recepte i spremni dođu u Beograd na finale takmičenja Izađi mi na teglu. Bela Palanka je već jednom imala šampiona u pripremi Ajvara, a nadamo se da će i ove godine ove dve ekipe imati uspeha na ovom takmičenju. U utorak 27. septembra Srpska pravoslavna crkva i vernici slave Vozdviženje časnog krsta, jesenji krstovdan. Ovo je veliki praznik koji se slavi dva puta godišnje, 18. januara i 27. septembra, kao sećanje na događaj kada je pronađen krst na kojem je raspet Isus Hristos. Časni krst je pronašla carica Jelena, majka cara Konstantina Velikog, kada je bila na poklonjenju Hristovom grobu u Jerusalimu. Praznik je obeležen crvenim slovom i na ovaj dan običaj nalaže da se strogo posti, jede se samo grožđe i hleb i tako tokom čitavog dana. Narod veruje da se na Krstovdan zmije povuku na počinak i da ih od tada više nema. Prema verovanju, ovaj dan je najpogodniji za sadnju voća. U mnogim krajevima se na dan jesenjeg Krstovdana predskazuje i vreme. Ako je na Krstovdan oblačno, zima će biti bogata snegom, a ako je suvo, naredna godina će biti sušna. Tiha kiša o Krstovdanu predskazuje blagu zimu, a grmljavina na ovaj dan plodnu godinu. Ako je Krstovdan oblačan, zima će biti snegovita, ako je vedar, bit će suvo mrazice. Za ljude rođene na ovaj dan veruje se da na svojim nejakim plećima nose senku časnog krsta i da su zato pred Bogom posebno odgovorni za svoje postupke. Običaj je da se na Krstovdan bere i osvećuje bosiljak. U okviru drugog kola Super B rukometne lige Istok-Zapad, rukometaši omladinskog rukometnog kluba Bela Palanka zabeležili su još jednu pobedu pred svojom publikom protiv odlične ekipe iz rukometnog kluba Loznica. Belopalančani su već od prvog minuta zaigrali ofanzivno i dobrom igrom u odbrani, ali i odličnim odbranama golmana Stankovića, kao i sigurnom realizacijom u napadu, već nakon desetak minuta uspeli da naprave rezultatsku razliku od 6 golova. U drugom poluvremenu belopalanački rukometaši su nastavili sa dobrom igrom i tako uspeli da sačuvaju razliku do samog kraja. Na momente su gosti stizali do samo 3 gola razlike, ali se ni jednog momenta pobeda domaćina nije dovodila u pitanje. Za igrača utakmice proglašen je domaći igrač Dimitrije Milenković sa 6 postignutih golova i odličnom igrom u odbrani. Druga utakmica, druga pobeda, ti si od ove sezone u ekipi, večeras si proglašen za igrača utakmice. Reci mi, kako je izgledala utakmica protiv Loznice? Ja vam najpre čestitam na pobedi. Bilo je gusto pred kraj izgleda. Bilo je gusto, protivnik je bio dobar, ali jednostavno tim je pobedio. Šta je presudilo? Pa ta timska igra, pre svega borbenost, domaći teren. Reci mi, s obzirom da si od ove sezone u omladinskom rukometnom klubu Bela Palanka, kakvi su saigrači, kakav je trener, kakva je atmosfera u klubu? Pa ja sam te igrače poznavao i od ranije, tako da sam se dobro uklopio. Atmosfera je idealna. Evo druga pobjeda, to nam je još vetar u leđa i nastavljamo sa pobjedničkim nizom. Odakle si došao? Iz rukometnog kluba Kuršumlija. Reci mi, kakve su ambicije kluba za ovu sezonu? Omladinski rukometni klub dobro igra, prošle godine nije završio među prvim timovima, hoće li ove godine biti bolje? Pa nemamo nekih ciljeva, tako da kažem, što više da pobedimo to bolje. Za sad smo odlično krenuli, pa ćemo da vidimo. Naredne nedelje omladinski rukometni klub Bela Palanka očekuje neugodno gostovanje u Nišu, gde će nove bodove pokušati da osvoje u duelu sa ekipom rukometnog kluba Železničar.
Sutra pretežno oblačno, mestimično sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom, vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. Najniža temperatura u intervalu od 11 do 15 stepeni, a najviša dnevna od 20 do 23 stepena. Informacijom o vremenu završavamo današnje izdanje Belopalanačkih vesti. Vama, poštovani gledaoci, hvala na pažnji, a mi vam želimo prijatan ostatak dana.